Aleksandar Vučić je čovek koji jako često menja svoje mišljenje i jako često ono što kaže ne sprovede u stvarnost. S druge strane, na pitanje da li dešavanja na Kosovu mogu da promene nešto kad su izbori u pitanju, ja se tu ne bih oslanjao uopšte na delovanje opozicije. Ja bih mnogo više, da sam na njegovom mestu, razmišljao o tome kako će ti ljudi sa Kosova glasati. Jer ako oni vide da su ostavljeni na cedilu, što jeste realna situacija, nisam siguran koliko će biti voljni da mu daju glas. Pa ja sam duboko uveren da će opozicija ostvariti sasvim solidan rezultat. I to ne samo zaslugom svoje kreativnosti, inventivnosti, sposobnosti za organizaciju i svega onoga što ova opozicija baš i nema, nego upravo zbog očigledne nesposobnosti vladajuće stranke, odnosno vladajućih stranaka, da sprovedu bilo šta.